gasio. A i ovdje se gasi, evo izgleda da je neki kurac od auta. Ovo je dosta. Merim vreme. Crveno, već. Ajde. Dobro. Dobro, sad će biti bolje i bolje. Samo da drži neki svoj ritam, tempo, da ne forsira nešto. A gdje se ga juri? Gdje se ga juri? Da će moći da je... Možda malo je sad lakše navijeno da malo uremi. Napada ga ova. Uzlo ga. Ovako ima dosta do kraja. A da. 14 krugova, pa to ljudi. Agresivna je devojčica. Čekaj da ih nije bilo 6. Dobro, ona... A? A, isto, a? Isto, a ti ti bilo 6. Ovako, ovako. On će da plati. Neka se malo ugreje, staža, pa će malo vidimo dalje. Tako je prošli put jurio ovdje. U drugoj trci, tako je jurio, ne znam ovo. Zavisi kakav mu je ovaj auto. Koji je broj? Ne znam. Broj je nikakav. Šta da ti kažem? Sad ga jure neki drugi. Neće to dobro da izađe. On nešto pokazuje, nešto mu nije. Ne, ma auto ima problem s kolom. Kaže ti ovdje teško padaju tamo. A prošla? Ne vredi. Kako mi pustiš sve? Evo ga, pređi bi ovaj. A mislim da je to pitanje kola. Kola, pa na pravci drugi, pa i ženski da je na pravci dobiva. Pa dobro, drugi će možda reći da budu bolji. Da će da juri, da će posljednji, da juri, znaš. Sad se malo...
prati, vidi, puno prati. A da on televizor ima i čuje, ali... Ovaj jedva ide, ovaj zadnji, pogledaj. Diši im za vrat. Tako je hladno da. Koliko još ima kiša? Pa nisam gledao, vidi tamo zumira, ako možeš tu koliko ali pogledaj. Ali možda se na pola, da. Može već 7 minuta. Pa dovoljno si do 6-7 kugova. Dosta ujednačeni. Ujednačeni su, da, ali nećete pogrešiti. A čeka se. Pazi, Nikola ima najbolju poziciju, ako zove. Ispao jedan. Nikola je treći čovjek. Ja ti kažem, samo njegov, pa da. To ona ženska, mislim da je. To da, ova ženska je. Dugačka trka. Ovo je uz... Bit će super ovdje. Nikola je napada, Nikola je evo, hoće da ga. Dobio ga. Treba da juri ovu. Ovo ima već veliki dobro. Ovo ima ga onu mašinu. Mašinu je lepo ide fino. Možda se malo ugreja i podloga dole. Prošli put je odmah leteo, je bio nevjerovatno vidio kako je to brzo. Kad je napravio već veliku razliku. Se razradila mašina, sve lepo. Prošli put da nije ovako brzo u početku da se to nije desilo, on bi samo ostao u igri. Da. Dobio bi ovoga. Dobro, to je svi iskustvo, svemu to... Znači pouke iz toga. Može već 10 minuta. Ja mislim ako 45 sad ću ovako da sve do kraja. 45 sekundi po jednom. Mislim da je još 2 kruga, 3. Sad je svak na svojoj poziciji ovako samo da stignu do kraja. Dobar. Pa dobro, odlično. Lijepo je, pametno je fino vozio, vidiš. Pustio je da ovu dvoje napadala i jedan je odustao i jedan je... Evo zadnji, evo kraj, evo zastavite.
Dobro, lepa vožnja, 14 krugova, to je baš onako... Ali još. Gotovo je, stiži. Ajde, treba gledati. Nema dalje, u bok. Idemo da sačekamo drugo posljednoga na liniji dole. Je to bio loš ovaj karting? Cold, then I warmed up. Okay, good. Je bilo problema sa kolima, nešto, on se samo se ugasio na carti, jel? Vidio se, nije ovdje da je teško pali tamo se ugasio. Bio hlad, da. To je gotovo sad. Ali i sve je bilo hlad. Prvo sam samo dao, nisam dao na to je bilo. Znam da sam mogla da dajem malo. Pa dobro, vidim Ganju, ako hoćeš 11, jebi ga, vidim da 5 nešto ne ide, ne znam.